Sveti Kirilo Aleksandrijski o milostivom Samarjaninu. Evanđelje po Luki, 10. glava, od 25. do 37. stiha. I gle, zakonik neki ustade i kušajući ga reče: Učitelju, šta mi treba činiti da nasledim život večni? A on mu reče: Šta je napisano u zakonu, kako čitaš? A on odgovarajući reče: Ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svim umom svojim i bližnjega svoga kao samoga sebe. A on mu reče: Pravo si odgovorio, to čini i živećeš. A on, želeći sebe da opravda, reče Isusu: A ko je moj bližnji? A Isus odgovarajući reče: Čovek neki je silazio iz Jerusalima u Jerihon i zapade među razbojnike i ovi ga svukoše i rane mu zadadoše, pa odoše, a njega polumrtva ostaviše. Slučajno pak silazio je onim putem neki sveštenik i videvši ga prođe, a tako i Levit, kad je bio na onom mestu, pristupivši, pogleda ga i prođe. A Samarjanin neki putujući dođe do njega, pa kad ga vide, sažali mu se. I pristupivši, zavi mu rane i zali uljem i vinom, i posadivši ga na svoje kljuse, dovede ga u gostionicu i postara se oko njega. I sutradan polazeći izvadi 2 dinara, te dade gostioničaru i reče mu: Pobrini se za njega, a što više potrošiš, ja ću ti platiti kad se vratim. Šta misliš dakle, koji je od one trojice bio bližnji onome što beše zapao među razbojnike? A on reče: Onaj koji mu milost učini. A Isus mu reče: Idi pa i ti čini tako. Sveti Kirilo Aleksandrijski o ovome kaže: Najbednija zaraza, moji voljeni, jeste dvoličnost i licemerje u našim delima i ponašanju, i to kada se čovek pretvara da upućuje prijatne reči, a jezik mu je premazan, da tako kažemo, medom obmane, dok mu je srce puno krajnje ogorčenosti. O takvima govorimo rečima jednog od svetih proroka: Jezik im je strela smrtna, govori prevaru. Ustima govori o miru sa prijateljima svojim, a u srcu mu je mržnja i namešta zasedu. I opet, reči su im blaže od ulja, a ipak su strele. I ovime se misli da imaju silu strela koje su ispuštene iz lukova i padaju sa žestinom. Dokaz za ovu moju tvrdnju je na dohvat ruke. Hajde da ispitamo zakonikove reči. Hajde da mu skinemo sa lica lažni izgled blagonaklonosti. Hajde da ogolimo njegovo spletkarenje. Hajde da vidimo da njegove ugodne reči izviru iz prevare i da primetimo lukavstvo koje skrivaju. I gle, kaže se, zakonik neki ustade i kušajući ga reče: Učitelju, šta mi treba činiti da nasledim život večni? Ovde pod zakonikom blaženi evanđelista misli po judejskom običaju na onoga koji je upoznat sa zakonom Mojsijevim ili bar na nekoga koga prati glas da zna taj zakon, iako ga u stvarnosti ne poznaje. Ovaj čovek je zamislio da bi mogao uhvatiti Hrista u klopku, a na koji način, to ću spomenuti. Izvesni spletkaroši koji su navikli da pričaju bez neke određene svrhe, tumarali su svuda po Judeji i samom Jerusalimu, optužujući Hrista i govoreći da on uči kako od Mojsijevih zapovesti nema koristi i da ne obraća pažnju na zakon koji je od starine dat ocima, dok on sam uvodi nova učenja i da govori svima
koji se boje Boga stvari iz svoje glave, koje nisu bile u skladu sa zakonom datim od starine. A čak i tada je svuda bilo vernika koji su odbacivali reči ovih ljudi i koji su prihvatali spasavajuću poruku evanđelja. Zbog toga zakonik, želeći ili čak predviđajući da je sposoban da uhvati Hrista u zamku i da ga navede da kaže nešto protiv Mojsija i da izjavi da je njegovo učenje daleko bolje nego zapovesti koje su predate preko Mojsija, približio se da ga iskuša i pitao je: šta mi treba činiti da nasledim život večni? Ali svako ko u potpunosti razume tajnu ovaploćenja, može mu valjano odgovoriti: da poznaješ zakon i značenje njegovog skrivenog učenja, ne bi ti promaklo ko je onaj koga si se drznuo da iskušaš, jer ti misliš da je on običan čovek i samo to, a ne da je to Bog koji se pojavio u ljudskom obliku i koji zna šta je tajno i koji može zagledati u srca onih koji mu prilaze. Na mnogo načina ti je Emanuil prikazan u senkama i senčenju Mojsijevom. Video si ga tamo da je žrtvovan kao jagnje, ali je ipak pobedio rušitelja i uništio je smrt svojom krvlju. Video si ga u uređenju Nojeve barke u koju je bio položen božanski zakon, jer on je u svom svetom telu bio kao u barci, pošto je on reč Boga Oca, sin koji je rođen od njega po prirodi. Video si ga kao zaklopac u šatoru od sastanka oko koga su stajali heruvimi, jer je on bio naš zaklopac za oproštenje grehova. Da, čak i kao čoveka su ga slavili serafimi, koji su razumne i svete sile sa visine, jer oni stoje oko njegovog božanskog i uzvišenog prestola. Video si ga kao svećnjak sa 7 svetiljki u svetinji nad svetinjama, jer je izobilna Spasiteljeva svetlost za one koji hitaju u unutrašnje svetilište. Video si ga kao hleb koji je stavljen na sto, jer on je živi hleb koji je sišao sa neba i daje život svetu. Video si ga kao bakarnu zmiju koja je podignuta visoko kao znak i koja je lečila od ujeda zmija kada se pogleda na nju. Tako isto, iako je on bio kao mi, prema tome i u obliku onoga što je zlo, pošto je bio u našem obliku, ipak je on po prirodi dobar i nastavlja da bude ono što je bio. Jer zmija je znak zla, ali ipak tako što je podignut i zbog toga što je izdržao krst za nas, on je učinio da su nemoćni ujedi onih razumnih zmija koje nisu ništa drugo do Satana i zle sile pod njegovom vlašću. Ali, iako je zakonika pratio ugled da je učen u zakonu Mojsijevom, ipak je Hristos, koji je naznačen senkama i senčenjem i nagoveštajima zakona, bio zakoniku potpuno nepoznat, iako je od starine najavljivan rečima svetih proroka. Da on nije bio potpuno potonuo u neznanje, kako bi mogao da priđe Hristu kao običnom čoveku? Ili kako bi se usudio da iskuša Boga koji ispituje srca i utrobe i od koga se ništa u nama ne može sakriti? Jer on je pitao: Učitelju, šta mi treba činiti da nasledim život večni? Zašto ga nazivaš učiteljem kad ne želiš da se posvetiš učenju?
Praviš se da odaješ počast onome za koga se nadaš da ćeš ga uhvatiti u zamku i umilne i prijatne reči stavljaš kao mamac na udicu. Ali šta ti želiš da naučiš? Pitao je, šta mi treba činiti da nasledim život večni? Primeti još jednom, molim te, pakost u zakonikovim rečima, jer on je mogao pitati, šta treba da činim da se spasem ili da budem po volji Bogu i da primim nagradu od njega. Ali on je prešao preko ovoga i koristi upravo spasiteljeve izraze, tako ga ismevajući. Pošto je naš spasitelj Isus Hristos imao običaj da stalno priča o večnom životu svima koji su mu prilazili, naduveni zakonik da bi mu se narugao, kao što sam već rekao, koristi njegove izraze. Sada, da si zaista želeo da naučiš, čuo bi od Hrista stvari koje vode večnom životu. Ali, pošto ga iskušavaš na pokvaren način, nećeš čuti ništa drugo do one zapovesti koje su date od starine preko Mojsija. Mojsijev zakon nije sadržao obećanje o večnom životu kao nagradu za držanje zapovesti, nego samo obećanja u vezi života ovde i blagoslove za ovozemaljski život. Zato je Hristos pitao, šta je napisano u zakonu, kako čitaš? I na zakonikovo ponavljanje onoga što je propisano Mojsijevim zakonom, kao da kažnjava njegovu pakost i prekoreva njegov zlonamerni motiv, Hristos je, pošto zna sve, rekao, pravo si odgovorio, to čini i živećeš pod znacima navoda. I tako, zakonik nije uhvatio svoj plen, daleko je promašio metu. Mreža njegove prevare je pocepana u parčad. Ono što je sejao nije donelo ploda. Njegov trud nije doneo korist. I kao neka lađa koju je nesreća nadvladala, on je doživeo gorak brodolom. Hajde zato da viknemo na njega rečima proroka Jeremije. Nađen si i uhvaćen si jer si ustao protiv Gospoda. Ali pošto, kao što sam rekao, nije ulovio svoju žrtvu, na glavačke je pao u sujetu. Požurio je od jedne jame ka drugoj, od zamke ka zamci, od prevare ka gordosti. Gresi su ga, da tako kažemo, ustupali jedan drugom i on je bacan svuda. Jedan greh, čim bi ga se dohvatio, bacao ga je drugom i dobacivao ga gde god je bilo prilike i lako je učinio da luta od propasti u propast. On ne pita da bi mogao naučiti, nego kao što evanđelista kaže, želeći sebe da opravda. Primeti kako je od samoljublja, kao i od gordosti, on besramno uzviknuo, a ko je moj bližnji? Pa zar nema nikog, o zakoniče, da je kao ti? Da li se uzdižeš iznad svih? Nemoj biti uobražen. Seti se da pisac priča Solomonovih kaže da su mudri oni koji poznaju sebe. Dakle, zakonik je uzvisivao sebe i govorio gorde stvari i razmetao se u praznoj uobraženosti. Ali naučio je od Hrista da, pošto je lišen ljubavi prema svojim bližnjima, on posjeduje samo puko zanimanje i zvanje zato što je učio zakon od kojih nema koristi uopšte. Jer Bog koji je nad svima više gleda na dela i ne daje pohvalu za prazna i izmišljena zanimanja. A starozavetne zapovesti o ljubavi prema Bogu i bližnjem evanđelje nije promenilo, nego ih je proširilo, tako da one ne obuhvataju više
samo pripadnike jednog naroda kao što je bilo u Starom Zavetu, nego obuhvataju sve one koji su naše prirode, a i ove treba da volimo više nego sebe, sledujući primer Gospoda koji je položio svoj život za svoje prijatelje. Jer ko je naš bližnji dokazuje se ne po ljudskim dokazima ili merilima, nego time što je neko iste prirode kao i mi. I onaj ko je smeran i krotak mnogo lakše shvata ko je njegov bližnji nego onaj ko je gord i ohol. A ranjeni čovek jeste ljudska priroda koju je Gospod naš Isus Hristos preuzeo na sebe i odneo u gostionicu, naime u crkvu koja je zajedničko prihvatilište za sve, i oni koji su iz drugog naroda nisu više isključeni, jer je zapovest data da se nauče svi narodi. U tom prihvatilištu rane se mogu mnogo bolje isceliti nego pored puta, i za ispunjavanje svih čovekovih potreba Hristos daje crkvenim pastirima 2 dinara, a to su 2 zaveta koja oba na sebi, kao i novac, imaju utisnut lik istog nebeskog cara, pošto su nadahnuti Svetim Duhom. A ovima crkveni pastiri treba da dodaju još svog rada koji neće ostati bez nagrade, jer šta god da potroše uz to, Hristos će im doplatiti na drugom dolasku. Tako, Spasitelj vrlo vešto plete priču o čoveku koji je pao u ruke razbojnicima, govoreći i to da je, kad je ležao polumrtav i na vrhuncu nesreće, pored njega prošao sveštenik, a na isti način i levit, ne osjetivši prema njemu ni najmanji osjećaj ljudskosti, niti ga pomazavši uljem saosećajne ljubavi, nego baš suprotno. Oni su se pokazali bez saosećanja i okrutni prema njemu. Ali je neko iz drugog naroda, Samarjanin, ispunio zakon ljubavi. Zato je Spasitelj ispravno pitao: šta misliš, koji je od one trojice bio bližnji onome što beše zapao među razbojnike? A zakonik je odgovorio: onaj koji mu je učinio milost. I na ovo je Hristos dodao: idi pa i ti čini tako. Video si, o zakoniče, i dokazano je pričom da ni jednom čoveku ne koristi da se oslanja i pouzdava na prazna imenovanja i da se ponosi zbog beznačajnih i smešnih titula, dokle god ih ne prate izvrsna dela. Svešteničko dostojanstvo nije na korist onome koji ga nosi, a tako isto i dobar glas da je neko izučio zakon nije na korist onima o kojima se tako priča, dokle god se oni ne ističu takođe i u delima. Jer gle, venac ljubavi je ispleten za onoga koji voli svog bližnjeg, a dokazalo se da je to Samarjanin. I on nije bio odbačen zbog ovoga. I onaj koji je bio najistaknutiji među apostolima, naime blagosloveni Petar, posvedočio je ovo kada je rekao: zaista vidim da Bog ne gleda ko je ko, nego je u svakom narodu mio njemu onaj koji ga se boji i čini pravedna dela. Pošto Hristos, koji voli naše vrline, prihvata sve koji su vredni u dobrim delima. Kome i sa kime neka je slava i vlast Bogu Otcu sa Svetim Duhom, uvek i zauvek. Amin. Kraj 68. besede na Evanđelje po Luki svetog Kirila Aleksandrijskog.